Yeah, better go. I tako to ide. Ko točak kroz blato. Puno izgleda da se zaglavi. I onda vidiš i drugi vide, ne može to tako bato, zastane, dumaš, češkaš se po glavi, gladan si, umoran i prlja pride, za uzrat ništa ne dobijaš zato. Niti da se tuguje, a kamoli slavi. Jebeš ga, shvatiš, tu nešto ne štima. Daleko si od rajskoga praga i uzaludne su sve tvoje muke. Onda dolazi do pucanja filma. Jasno je da si otišao do praga, svega bi da digneš ruke. Ne paše podneblje, ne paše klima, suviše toplote, suvišna i vlaga, previše tišine, previše i buke. Veš ga, i to nije lako. Pogledaš okolo i vidiš sve tuđe. Prosto ne možeš da se snađeš. I eto, to ti je tako. Daš dinar da u kolo uđeš, a posle dva da izađeš. Tješite što to ne može svako i za koji moj da jadikuješ kad se uvijek u govnima nađeš.